A da, znaš što je čola izvalio? Da je ponio hard disk da vežba pevanje. Ja rekao, put lak, brat. Ne su samo što će ga upriti. A dobro, može da upriti drama. Da, kao hard disk od kompa. Stavno, to ti je prenosio i hard disk. Ne, eksterni hard disk. Kao flash, samo što ima veliku memoriju. Pa kao daće mi, kao je rekao, dobro. A nije su dali. Kao što su svi mi dali da telefonira već 3 dana. Rašo, si ti u bendu sa čovom? Kakav je? Lud. Ne, kako peva, dobro? E, dobro je, dobro je. To. Lepo peva, pogotovo te zahtevne pesme. Imam utisak da bolje peva zahtevne pesme nego ove obične, brate. Odlično. Ali, brate, pišanje je bilo zato što je lik mislio da se cele nedelje vežba i dvije pesme. Još ja vidim šta radi lik, ovaj cviramo, ovaj cviramo, ovaj cviramo, opa. Reku, čekaj, Bog te, naprobi smo za dvije pesme. On, brate, mislio da mi sad tu testiramo sve kao za nedelju, šta ćemo. A nije znao da se nastupa večeras, a? Ja gledam, brate, ovo je do ludaka. A u stvari ne zna čovjek.